Poštovani gledalci, vidjeli smo šta kaže moj drug Dejan, a sada idemo u Sokače posle emisije. A pre Sokačeta, naravno, treba reći da je generalni sponsor proizvodi Bioklinike, koji su sa nama već 10. i 11. nedelju i jako su traženi i jako se interesuje za njih. Sad su nestali sa stola zato što su traženi, ali ćemo ih već sledeće nedelje opet vratiti na sto. A sledeća gošća je moja prijateljica, takođe došla iz Beograda. Zamislite, autobusom ne vozi i da sam to znao, sad ću organizovati prevod za nazad. Što bi Srbi rekli, ispoštovala me maksimalno, tako da ću ispoštovati ja nju. Ona je novinarka, voditeljka, ima kultnu emisiju Istina o, i bila je Miss Jugoslavije, Lidija Manić. Lidija, dobroveče, dobro mi došlo. Dobroveče, Sandro. Hvala na divnoj najavi i hvala što si me pozvao u tvoju emisiju. Sa velikim zadovoljstvom sam došla. Pa ja kad sam malo, pazi, ja s tobom se znam 10 godina, da, pa ne i više. Da, 13 smo na istoj televiziji, ja sam 13, a ti duže. Nisam znao da si bila Miss Jugoslavije. Da, ja sam bila Miss Jugoslavije daleke 1975. godine. A te iste godine sam u Japanu pobedila na izboru Miss Svet. Znači, ja sam jedina Miss Jugoslavije koja je pobedila na jednom svetskom izboru. Tako. I još tako, uvek da, imala sam 17,5 godina. Znači, bila sam jako mlada. Znači, zapravo da imam sad, ne znam koliko sad godina, imam dosta. Ali, ja kažem, malo za život, a dovoljno za iskustvo. Izgledaš svetski, izgledaš fenomenalno. Ti si kao crno vino, što je starije, da. Lepš. Sve lepše. Ajmo da krenemo sa tvojim slikama i da prođemo neko kroz tvoj život. Ovo je prva slika sa izbora za Miss Jugoslavije. Ne, ne. Ta slika je sa izbora u Americi, San Salvadoru, Miss Universe, gde sam ja proglašena za Miss Photogenicity te iste godine, 75. Ta fotografija je upravo na jednom setu fotografisanja napravljena. To je, inače, ja sam jedina tada u tog ovim vreme Miss Jugoslavije koja je učestvovala na dva svetska takmičenja, pošto inače učestvuju samo na jednom, ali ja sam uvek bila pametna i sa 17 godina sam učestvovala na dva. Znači, u junu sam učestvovala na izboru Miss Universe, a u novembru na izboru Miss International u Japanu. Kad si putovala tamo, kako si se sećala, jesi imala vremena da šta vidiš? Divno, kako da ne. Pa, devojke su se okupljale za izbor Miss Universe u Londonu. I mislim, Engleska je jedna fantastična zemlja, London se meni mnogo dopao. Imala sam prilike, eto da, ne znam, pogledamo neke događaje i njihove značajne restorane, da boravimo u značajnim restoranima. I upravo u tom jednom restoranu u Londonu, zatvorenog potpuno tipa, gde smo se bile okupljale, sa gospodinom Claude Berom pokojnim, koji je bio viceprezident za izbor Miss Sveta i u Japanu, i u Americi, i u Londonu, jer se tada još uvek u Londonu održavao Miss World, postoje ta tri svetska takmičenja. I ja sam jako slabo govorila engleski, jer ja sam učila ruski i nemački, i slabo sam govorila engleski jezik, i kad smo seli da večeramo, ja nisam znala šta treba da naručim. Mislim, prosto nisam znala, neiskusna i mlada. Onda on rekao, samo moment jedan, ja ću da pomognem tebi. I iz kuhinje dovodi čoveka sa onom kuvarskom kapom, jednog ogromnog čoveka. Ovako, ja kažem, ovo nije normalan, mislim da sad se neću sporazumeti. Čovjek kaže meni, dobroveče, šta biste vi želi da pojedete? Ja to padnem u nesvest. Čovjek je inače bio Splićanin, radio je u tom restoranu kao glavni kuvar, tako da stvarno sam dobila sve što sam poželjala. Evo, ovde si jako slatka. Eta, to je pobeda u Japanu. I kako je to uticalo na tebe dok si bila klinka? Pa, znaš kako da ti kažem, sve bi više uticalo da sam negde tamo u svetu, ovde sam ponajmila, ovde mislim uspehe ne praštaju. Prosto mislim, oni smatruju, eto kao šta ona, mislim, pobedila je tamo negde i pridaju se važnosti mnogo manjim stvarima i mnogo manje atraktivnim ljudima i mnogo manje pametnim ljudima nego onima koji postignu bilo koje rezultate. Sad govorimo, mislim, o meni, ali mislim na uopšteno. Bilo da su to, ne znam, i dobri fudbaleri, i dobri košarkaši, i teniseri, ajde, to se sad o tome govori. Ja sam se uvijek našalila apropo ovoga i rekla sam, rekla sam, vidi, kad se dodaju nacionalne penzije, ja bi trebala dobiti nacionalnu penziju, s obzirom da sam bila mi sveta. Obradila sam boje Jugoslavije tadašnje. Ovde si u zagrljaju jednog maga. Da. Estradne scene, mog velikog prijatelja Milovana Ilića Minimaksa. Jeste. Je li to on zvao u emisiju? Da, mi smo radili jedno vreme, ja sam
Ovo je moja treća autorska emisija na ovoj televiziji da radim. A pre toga ja sam započela svoju televizijsku priču i autorskih emisija na Studiju B, kada je počinjala televizija Studio B, jedno 3 godine, a onda sam prešla na onu beogradsku televiziju Palmu. To je bila prva privatna televizija sa nacionalnom frekvencom. I ja sam bio na Palmi. I ona je, mislim, bila fantastična televizija. Žao mi je što je 2002. godine treća nestala. Mića Minimax je sa Pinka bio prešao tada kod nas, jedno vreme je bio, a ovo je fotografija iz Frankfurta, tačnije Offenbacha iz jednog restorana. Ja i on su bili, Frankfurtske vesti su proslavu imale, organizovali, ja sam vam vodili program. Eto, pa je to ta zajednička fotografija. Svaka čast. Znači, izbor za Miss Jugoslavije i sveta ti je dosta pomogao u... Pa dobro, ajde, ako hoćemo da kažem u tome, ali svojim sopstvenim snagama sam se izborila za sve. Tako je. Ovo si? A, to je Španski trg u Rimu. Da, to je ovo jedne godine, jedno leto. Ovo je tačnije, obilazak Italije uopšte, od Bara, Bari, prema Rimu, Firenca, Padova, Verona i sve ono što može lepo da se vidi ovaj, u Italiji. Sve ću ti ove slike pokloniti. E, divno, hvala ti što si uradio. Da imaš, to je uradio moj producent Kisić. Interesuje me koliko si u Rimu ostala i da li ti se sviđa Rim kao grad? Ja sam zaljubljena u Rim. Uopšte u Italiju. Ja sam 3 puta bila u Rimu. Obišla sam sve znamenitosti Rima, volim njihovu kuhinju, volim posebno taj njihov rižoto sa konjakom. Rižot, ne sa konjakom, da, onaj je fantastičan, mislim, meni to baš onako prija. I tada u jednom restoranu u blizini ovog Španskog trga, da je izuzetno mali, lepi restoran, dok sam bila na toj večeri, bila sam ukupno 15 dana u Italiji, a u Rimu sam bila nedelju dana. Odjednom sam videla jedna ogromna, sa strane vrata, brown, velika vrata. Kao na starinska, kao prečunska na vrata, drvena velika vrata. Što postoje, kad su se otvorila, izašao jedan čovjek, ja kažem, Bože, što mi je poznat ovaj čovjek. On je bio Giorgio Armani. Znači, tu stane negde u blizini, fantastično je čovjek izgledao, mislim, onako jednostavan. Eto, imao sam prilike da ga vidim. Ja volim njegov parfem. Da, ja uopšte volim njega, da, i parfem i garderobu. To je sa izbora. U Japanu. Iz novina nekih. Ne, to je uređen jedan mali... Katalog, a u stvari to je, eto, ajde da kažem, na jednom kartonu oštampano, oštampana fotografija sa tim nazivom Miss International, koje smo mi delile, jer ja sam ostala mesec dana u Japanu posle izbora da sponzorima odradim sve reklame i proputovala sam zato Japan sa svojim pratiljama. I to su se potpisale devojke, upravo moje pratilje. Jesi imala bračne ponude u Japanu? Ma kako da ne. Ozbiljno. Imala sam sve, ali ja sam i suviše mlada bila, mislim, stvarno. Ne, mislim, smešno bi bilo da sam ja nepunih 18 godina, mislim, prihvatila neku bračnu ponudu. Japanci su dosta, Navijali su dosta za mene, moram da kažem. Svaka čast. Pa i zaslužila si da budeš Hvala ti. Ovo si gde? Samo malo da vidim gde je to. A, to je na Hvaru. Hvar na Hvaru. Hvar na Hvaru. Hvar na Hvaru. Moja snaja je sa Hvara, su Ćuranka. A ovo je baš jedan, pravili smo izgled do grada Hvara, brat ja, moja prijateljica i ona, i onda smo se tako slikali malo tu, neki jahting klub i tako malo to posjećivali. To je ovaj sad iskomercijalizovan, da, nije to više. Poprilično iskomercijalizovan, dajem prednost Braču, Milni i... Jeste. I... E, kao malo u osnovnoj školi sam letovala sa đacima u Milni na Braču. Ja volim Milnu, Milna je meni bilo onako, ostalo mi u lepom sećanju. Ja imam kuću u Milni i nadam se da ću divne, povratiti. Divne. E, ovo je tvoja autorska emisija. Jeste, to je od pre par meseci. Dobro. Pa sam se malo našalila ovim koracima ka uspehu, ovako se korača ka uspehu. Da. Da. Nikad kod nas u studiju. Nikad nije kasno za uspeh. Da, reci mi istina o... Kakve su ti teme? Pa dobro, ja se bavim tim malo političkim, socijalnim, društvenim i aktualnim temama. Dobro. Imam nekada kad pred kraj godine razvijem sa nekim laganim, što ja kažem, to je obično ili književnost ili neka dobra muzika. A ovo ti mi se nikako nisi ostvario da dođeš da gostuješ, a bili smo se dogovorili, a Bože zdravlje, bit će i toga. Gostovaću, zdravlje Bože. Naravno, i uvek pred Novu godinu sa svojim kolegama, upravo iz svoje televizije napravim dobru emisiju, ali pretežno su to društvene, socijalne, aktualne i političke teme. Dobro. Ja politiku ne volim u svoju butiku, što bi rekao Meštar, tako da mene politika generalno ne interesuje, ali naravno da imam svoje mišljenje. Da, to je Kemal Monteno, pokojni, i ja u Haludovu na izboru Miss Jugoslavije.
Opa. E to je ta fotografija. Je, da, ti se Kemu zvala? On je jedno divno, blaženo stvorenje, bio fantastičan, pevao mi pesmu. Ti si noćas mesto sva u belom, sva u crvenom. Ili je bilo crveni plašt i crveni gubaći gostiju. Ali eto, imala sam to zadovoljstvo i čast da upoznam tako jednog sjajnog čoveka, takvog jednog muzičkog maga i prosto eto, jednog smernog i vrlo emotivno, jedno smerno i vrlo emotivno biće. Eto, sad si nam objasnila kakav je Kemo bio. Ja sam ga znao, bio mi u emisiji, ali samo jednom. Da, ovo je kod nas u redakciji, isto, televiziji. Čita se Borba. Koperniku, da, čita se Borba. Da, moram da kažem da sam možda je baš to ta, ali prvi novi broj Borbe predstavila upravo u svojoj emisiji sa Andrijom Jorgićem, direktorom Borbe, prezentovala na pravi način, pošto ja u stvari sam pripadala kući Borba i TV Novosti, ili ja sam bila Miss Jugoslavije TV Novosti Ne Bazara, gde je bila Daliborka Stojšić. Znaš da je postao nekada na Sport i Svet, pa je Daliborka bila Miss Jugoslavije na Sport i Svetu, to je kući Borba, tako da eto, imala sam i to zadovoljstvo da predstavim obnavljanje časopisa Borba, nisu sada novine dnevne, jedno mesečno izlaze svakog 19. u mesecu, ali sam predstavila taj prvi broj. Svaka čast. Ja volim da budem prvi i da predstavim. Ovde si se vakcinisala. Ovo je vakcina obavezna. Obavezno. Hoćeš primiti treću dozu? Pa, ako bude bilo neophodno, zašto ne? Biće neophodno, odmah ti kažem. Eto, dobro, baš ti hvala, ti si doktor, prema tome znaš sve napred. Reci mi, šta si primila? Mogu da kažem, jel? Možeš, naravno. Kinesku. Da, revakcinisana sam negde u martu mesecu. Ja isto. Da. Kinesku, prosto sam onaj nekako po tom starim principima odrađena, urađena. Prosto, eto, nisam htjela ništa drugo. To sam primio. Ja sam primio Pfizera, ali nije mi žao, super mi je ono. Ne, pa naravno, pola njih je primilo Pfizera, koji ja znam ljude, pola Kinesku i tako. A jesi imala temu neko na tu temu, zašto se ljudi ne vakcinišu? Nisam. Toliko je bilo pretrpani mediji tim, pa onda eto nisam, prosto nisam. Bravo. A ne znam i zašto se ne vakcinišu, prosto vakcine su spasle svet. Vakcine su dobrobit čovečanstvu. Ja ne shvatam da su ljudi skeptični toliko da nemaju poverenje u nešto. I mislim da je prva i osnovna greška bila što se dozvolila da prave izbor. Mogli su da prave izbor građani Srbije, govorim, da prave izbor kada su vakcine u pitanju, da od četiri vakcine koje smo imali odabere svako koji želi, ali da se smatra pod obaveznim, ako je tolika globalna pandemija, pod obaveznim da se vakcinišeš. Kada je bila variola vera, niko vas ništa nije pitao, nego su rekli građanstvo se od sutra vakciniše. I mi smo svi išli da se vakciniše. Tako je. Tako je, samo oštro. Samo oštro, da ja već. Nema zezanja. Eto je naša ekipica Đole. Đole ima. Maja, glavna organizatorka, danas snimanju ove emisije. Da, volim se svojim kolegama. Bez njih nema ništa. Bez njih nema ništa. Bez Maje, evo, pozdravljamo je ovom prilikom, pa će gledati emisiju. Da, veliki pozdrav. Obožavam je. I za Maju i za Đoleta. Naravno. Ovde si sa predivnim buketom cveća, ti to stiže posle emisije ili pre emisije? Da, to sam pred emisiju dobila od gospodina Lutovca, koji je bio gost. Zlatko Lutovac je doneo mi je tu divnu korpu cveća, buket u stvari cveća. I morala sam se slikati da oveko veče. Reci mi, jel ti se još odvaraju? Mislim, izgledaš fenomenalno za svoju godinu. Čekaj, znaš kako se postoje pitanje, da li mi se još odvaraju? Odvaraju mi se non stop, ne dobri, da li mi se... Pa to, pa ja... Da li mi se još odvaraju? Ja to hoću da kažeš. Šalim se, naravno. Udvaraju se i treba da mi se udvaraju. Tako i treba. Tako i treba. Udvarati se treba uvek. Treba uvek. Bez toga nema života. Evo, kisica udvara kome god stigne, ali nema baš puno uspeha. E, to je sa snimanja jedne televizijske drame, Nagrada godine se zvala, i Mića Minimax je bio u toj, tu smo bili voditeljski isto par u toj drami, a to je sa Milošem Žutićem pokojnim, sa Mikijem Manojlovićem, fotografije sa snimanja. Jesi glumila u nekim dramama sem te? Pa eto, ta onda je bio Naivko i Oca Živanovića sa pokojnim Ljubišom Samardžićem i pokojnim, nažalost, Batom Živojinovićem. To je ono na jednom slikaru. Jeste. Ja sam bila njegova partnerka i njegova muza, da. Tako da, eto, to sam radila. Radila sam majstore sa... Bože, vidim mozak. Molim? Majstorska radionica. Da, majstorska radionica, jeste. Sa njima sam radila, pravi naziv majstorska radionica. Sa Zoranom Radmilovićem, eto to je ekipu Šotra, Zdravko Šotra je režirao tu seriju i vrlo često se ponavlja. Igrala sam Marka Nikolića, suprugu Nemicu Žuži. Nemica Žuži? Da, da, da.
Dobro, Nemice Žuži, idemo dalje. Borac je veliki, to se da primetiti, da. A ovo je... A to je, da vidim samo šta izvini. A, da, to je Španija, to je već Palma de Mallorca. Znaš da postoje oni živi kipovi, što ih ja zovem. Znam. Da, eto, to je ta obeležena sa tom damom jednom koja je bila živi kip na trgu. Španija je meni draga jedna zemlja i ja sam 5 godina za stopce letovala Palma de Mallorca, Palma de Playa i Magaluf. Jedne godine u Magalufu. I šta ti je posebno u Španiji? Šta te impresionira? Pa ne znam, te peščane plaže njihove, taj neki mir, ta ljubaznost, gostoprimivost, ta dobra hrana njihova, paelja ona sa školjkama, morskim plodovima, dobro vino. Mislim, stvarno, kako meni vino prosto pije. Ja volim belo, lagano bela vina ili roze. Tu sam već ono, dok sam bila u Francuskoj, mislim, posjećivala Pariz, nemam, nažalost, tu fotografiju, volila sam da pijem roze njihov i da jedem, naravno, sir. Posle večera. Bez toga ne može s onim njihovim malim klepićima. Ja sam isto kao ti za Španiju, ja sam vezan za Afriku i volim da odem u Afriku i tamo mi je more, ono, najljepše na svijetu. Čula sam to, da su mnogi oduševljeni Afrikom i da je to nešto, ne svaki idaš, treba vidjeti. Kad jednom odeš, vraćaš joj se uvek. Eto. E sad, ne znam, ovo sam izabrao da pokažem kakav si borac. Da. Evo, ja mislim da će se to lepo vidjeti na televiziji. To je pobedila u maju izašao bazar. Da, u maju izašao bazar sa tom velikom reportažom. Dobro. Gde sam ja dala, naravno, taj prvi intervju svoj o bolesti, o karcinomu koji sam imala prošle godine, baš u maju mesecu. Sada je godinu dana. Kako si otkrila to? Pa vidi, da ti kažem, ja ne znam uopšte kako sam otkrila. Prvo, genetski nemam predispozicija. Prvo, redovno se ide na kontrole. Neću da govorim o toj klinici privatnoj gde sam ja otišla i gde su mi dali fantastične nalaze, da bi posle toga se utvrdio da je to jedan miom od 10 cm u materici koji je karcinom. I da nisam imala doktoru Argirović, evo ja moram da je pozdravim ovog puta, ona je fantastična. Pozdravite i možemo da je dovedemo u emisiju, ovde gostu i doktor. Sjajna je jedna žena, pa naravno ti si kolega njihov, koja je fantastična i koja mi je rekla, koja je u mojoj zgradi ima ordinaciju, koja je rekla, Lidija, ne sutra ujutru ili kasno večeras, nego ovog sekunda hitno u Višegradsku bolnicu. Ja sam primljena kao hitan slučaj za vreme korone. Nedelju dana analiza, naravno, i posle nedelju dana su me operisali. Profesorka Kadija me operisala, koja je fantastičan hirurg jedan. Svi su oni odlični, ali eto, možda sam imala sreće da u tom periodu jednom bude onako zatišje, mislim, pošto je korona, jel, pa je malo odelenje, pa je nekako mirno bilo, pa samo nas dve u sobi, oni ostali prazni kreveti. Kontrolisali su redovno ono krv da zbog korone i sve to. I ja sam se s tim onako izborila, ne znajući da uopšte imam karcinom. Kad sam posle 15 dana došla po histopatološki nalaz u bolnicu, rekli su se javim, prosto mi sa vrata druga ekipa lekara reka, znate, vi imate direktno onako, mislim, ja jesam za to da se saopšti direktno. Ali ne baš tako. Ali ne baš na taj način sa vrata, sa maskom, onom stojiš, ne sviš da im priđeš. Kaže, znate, kaže, vi imate karcinom. Ja sam joj, kaže, molim. Pa kaže, da, vi imate karcinom i vi, mama, preporučujemo da uradite jedan CT, snimanje, i da dođete sa tim nalazom, pa ćemo da odradimo terapiju. Ja sam izašla iz Višegradske bolnice, inače stanujem kod ta Šmajdana dole. Znači, ja sam pešice, Sandro, znači nisam imala osjećaj da li je prolazi automobil ili taksi, nebitno. Pešice sam hodala prema Beogradu i onako išla sam, išla i samo su mi lile suze, nisam bila svesna ni da plačem, ništa. Ne zato što sam se ja nešto poplašila, ne zato što sam ja rekla, ni jednog trenutka u sebi nisam rekla, pa zašto to meni da se desi? Nego prosto sam onako rekla, Bože, vidi kako mi se to dogodilo, ja koja redovno idem. Pa šta one žene koje ne idu redovno na kontrolu, ja koje sam edukovana na neki način, mama mi je zdravstveni radnik, bila je rengenolog u Narodnog fronta, bolnici. Znači, prosto imam tu kulturu prema svom telu, je li? Prema, uopšte, mislim, ponašanju prema svom telu, kada je zdravstvo u pitanju i zdravlje. No, ja sam prosto bila šokirana, da, mislim, da takvi promaše. I zato kažem, žene, ne i kod jednoga, nego na 5 mesta. Ako nemate dobrog, kvalitetnog lekara koji ume da prepozna svaku sitnicu, promenite 5, 10, ali stroga kontrola. Treba ići. Da, sad je situacija dobra?
Da, fantastična je. Evo ja 5. augusta idem na kontrolu, već treću kontrolu. Odlična sam, mislim, ono što se toga tiče i CT i magnetna rezonanca, sad više to ne radim, zato što je dobro. Imala sam, prošlog leta mi je leto prošlo u tom zračenju, imala sam 25 spoljašnjih zračenja i 3 unutrašnje zračenja, ali su to po 3-4 minuta, kratka, to su te novi aparati koji prosto kruže oko vas. Tako da, eto, prošla sam fantastično. Mislim, da kucam u drvo, da. Ne daj Bože nikome, da, ja nikome, svaki naravno. Dan isto gledam sudbine razno raznih ljudi i empatišem sa njima. Jeste. Kažu da je stres taj veliki. Ja sam bila dosta pod stresom poslednjih 2-3 godine, imala sam dosta problema, mislim, i svega i svačega. Tako da, verovatno je taj stres doprinio. Ako nemaš genetskih predispozicija, onda ne znam šta je. Možda me je zahvatila i korona pa napravila haos u organizmu. Ništa ne znam, više ništa ne mogu da garantujem. Zato i kažem, ljudi, vakcinišite se, mislim, prosto ne znate šta može da vas nađe. Tako je. Dobro. Ajde da idemo na svetlije teme. Ajde. Miss International. Da, to je ispred hotela u Tokiju. Uh-huh. Ja sam živjela u tom hotelu, to je preko puta carske rezidencije, jer uh-huh. carska rezidencija je preseljena iz Kyoto grada, starog carskog grada, u Tokio. I to je ispred samog hotela, pošto sam morala da nosim tu zvaničnu lentu Miss International, god odlazim na javne nastupe, oni to vole, oni to cene i poštuju maksimalno, gde god se pojavi. Ja sam sednice prekidala da bi se pojavila, znači kongrese njihove, da im kažem dobar dan, dobroveče, pa i pokojni Stane Dolanc kada je došao u Japan te godine sa svojom delegacijom, bio je u Mongoliji, pa onda Japanu i vraćao se za Beograd. Kako je stupio, znači, u kongresnu dvoranu, prvo mu Japanac rekao, znate da vam čestitam, Jugoslavija je pobedila na izborima sveta, čovjek nema pojma. Znači, to večer smo se sreli sa celom delegacijom, sa svima, da me upozna, mislim, prosto nije mogu da veruje se tako nešto dogodilo. Evo, poklanjam ti ove slike. Da, divno, hvala ti od srca. Da ih imaš, bila si slatka, simpatična, kao što si i uvek. Pričala si jako interesantne stvari, nadam se da će publika da prepozna kvalitet koji ti posjeduješ, a koji ja prepoznajem već godinama. Kakvi su ti planovi za budućnost, odnosno za emisiju Istina o ovo? Pa, ja mislim da će se, da, od septembra se nastavlja. Imamo do 15. septembra ono pauzu. Redovno, ako budu neki promjene ili nečega, vidjet ćemo već šta će se dešavati i kako će se dešavati, ali naravno ostajem u ovome, jer to je moj svet, prosto to je nešto što ja gde sebe pronalazim, to je nešto što ja volim da radim, ali ja kažem, dobar autor i dobar voditelj je kao dobar pekar i dobar, ne znam, kad mesi dobre pogačice, svi dolaze kod njega, to znači svi vole da te gledaju kao što vole tebe da gledaju. Znači, samo kako prezentuješ svoju emisiju, tako te ljudi prihvataju. Ali cilj mi je da što više bude nekih tema, upravo i ovakvih tema kao što ti radiš. Možda se nekom učini da je sve to lagano i da je to sve neobavezno, ali ovako nešto nema. Ne postoje stvari koje nismo izmislili, ali samo način na koji to prezentuješ i kako uvažavaš svog gosta i šta želiš od njega da saznaš, to je što ti nešto osobeno tvoje. I drago mi je da ova emisija postoji, ja je pratim, da samo da znaš da je pratim, zato što je išla petkom u 22 časa. 21. 21 posle moje emisije, tako da uvek otpratim bar onaj deo emisije i svaka čast. Hvala ti puno, hvala ti što si autobusom došla za Novi Sad. Kako ti misliš o Novom Sadu, našoj televiziji? Da, divna. Ja volim Novi Sad. Meni se Novi Sad dopada. Ne poznajem ga baš nešto mnogo, ali dolazila sam par puta. Čak sam kod jednog zubara dolazila ovde. Ozbiljno? Da, jer imate odličan zubara ovde i ja sam prezadovoljna. Tako da Novi Sad ima jednu specifičnost življenja tako smirenog i odmerenog života, ništa koji, nije užurbano. Koji prija. Da, koji jako prija. Zato sam se ja i preselio na kraju krajeva. Zato sam se ti preselio u Novi Sad. Pa i Dragoslav Bokan, koji meni bio gost ove emisije, vrlo često dolaze iz Novosađani kod mene u emisije i Dragoslav Bokan se preselio u Novi Sad i on živi u Novom Sadu. Eto, ovom puta ga pozdravljamo. Dobro. Hvala ti puno. Imaš li šta za kraj da dodaš, oduzme što te nisam pitao, što bi eventualno našla shodno da kažeš? Pa dobro, možda ovog trenutka sad i ne možda setim, sve si me pročešljao, pogotovo kroz ove fotografije. Mislim da ono što je jako bitno, a to je taj akcent na zdravlje, da sam uspela na neki način da približim gledaocima, da tu vakcinu koja je neophodna, ponovo kažem, nemojte da se sumnjičavi. Samo moram da ispričam kratko. Čula sam jednog
doktora, sad nisam stvarno upamtila koje ime, prvi put sam ga videla, gostova je na televiziji i izneo vrlo simpatično jedan stav. Kaže, moj najbolji prijatelj je rekao ovako, vidi, pa pošto kaže ovaj predsednik da možemo da izaberemo vakcine, ok, a i da o sebi odlučimo da ćemo se vakcinisati ili nećemo. Pa ja onda neću da se vakcinisam, onda to nije strašno, ako to nije obavezno. Znači, ti si za oštre. To je ono što sam ja rekla, da bude obavezno. Ti si za oštre. Ja sam za oštre mere. Nisu to oštre mere, to je samo nešto što može da pomogne čoveku. Tako je. Eto. I pooštriće se mere, neće moći da se ide na more, neće moći da se putuje, neće moći da se ide u prodavnice. Divno. Na posao, kazne. Hvala ti puno što si bila moja gošća. Želim ti puno zdravlja, sreće i ljubavi. Hvala tebi. Dragi moji, bila je ovo još jedna emisija sa nama u svet. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste bili uz Novosadsku televiziju. Ako ne, na YouTube sutra već, odnosno večeras već imate. Tako da budite sa nama i sledeće nedelje u isto vreme na istom mestu. Preparati bioklinike su nestali sa stola, ali to znači, ne znači da su nestali iz naših srca. Ne zaboravite kurkuma forte za zglobove, urasan forte za ljude starije od 40 godina, za probleme sa potencijom i za još kakve probleme, i citrax forte za mršavljenje. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme na isto mesto. Sad odlazimo u Sokače, naravno kulturno mesto u Novom Sadu. We'll be back. Budite s nama u 21.30 sledećeg petka. Po profesiji sam pilot i provodim sedeći u kabini i po više od 5 sati dnevno. To je dovelo do zdravstvenih tegoba koje su počele da mi otežavaju redovno obavljanje posla. Sa bioklinikinim preparatom Urasan Forte uspeo sam da za vrlo kratko vreme poboljšam zdravstveno stanje. Urasan Forte u apotekama.